poslednja stvar koju smemo sebi da dozvolimo je da se plašimo. Uterali su nas u mišije rupe. Svako razmišlja, jao, zašto baš ja, doći će po mene, otpustit će mi dete, prekinut će mi ugovor, neće mi dati da dete upišem u vrtić. Nema više kud. Što se više plašimo, sve su drski, bahati, bezobrazni. U ovom momentu želim da vam kažem da su počeli da se plaše oni. Zato što su rezultati svih istraživanja takvi da je potpuno jasno da ako Aleksandar Vučić ne uspe da ukrade izbore u prvom krugu, da će ih u drugom krugu izgubiti potpuno sigurno.